Ona ustane tu i nešto priča, razumeš, ima dečka koji je izličito protiv gej odnosa. Da. I ti si sad nju prihvatio kao dečka. Pa prvo njemu prihvatio. Objasni što. Pa ti misliš da on to prihvatio? Nije, nego. To je fake, bre. Nego odgovara da se... Ali ja nemam problem da stane da kažem da je fake. Zabavim baš kurec ko će da me ocrni, ko će da mi šalje kakav pitanja, što ako me zabavim baš. Pa na bazi argumenta se vidi da nije iskrena ljubav. On je izričito protiv toga kada govori. Kako možeš biti onda s devojkom koji... Evo, ako ti ako si u vezi sa nekim, uvijek pođeš da sutra možeš da ga oženiš. Kako ćeš ti kad dobiješ dete sa tom ženom? Šta ako dete povuče na mamu pa krene da eksperimentiš u nekom trenutku? Hoćeš ga se odreći? A dobro, znaš kako, to već... Da, to, ali to već nema veze s tim. Pa da, već zašto prihvata tako, naveo je tri? Ne prihvata, zato što je fake, ne prihvata, ne to prihvata. Naveo je tri devojke u studiju i baš sad uče za devojku. Pa ja pričam i evo i Anđelu, neću prihvatim, brate, takav profil devojke, si ti normalan, brate. Ako nisam za nešto, neću da prihvatam neke stvari koje ona radi, brate. Ne, znaš, ono. Da. Nisam u tom pozonu, brate. Nisam ja za džene. Nisam ja za džene. Šta ćeš? Šta ćeš ti? Naša kartica. Sad ću, ja sam gdje. Dobro. Evo ću vidim kada će leg da mi gdje neće. Šta bi ti jel? Da li je slava kiše? O ne, tako nešto ništa ni ne jede, igram ti kažem. Pa godiš jednu jabuku da? Pa mogu jednu jabukicu. I on tamo onaj Big Rose si mi kupio, ali da, ona je slana, ona. Šta? Onaj Big Rose. Kupila si mi. Ođu to malo. Ođu to, ođu. Evo rekao, prvo kaficu popijem. Ali mi... Sloboje, si ti primetio? Sviš tako je bilo Milica i Bora, ono, svi kad je bilo ja... Ivan, Jelena... Ko je još to bio? Lady... Jedno kad se kao pomirili, pustili loptu Milica, Bora i njih dvoje, odjednom nema negativnih pitanja, nema ništa. Ma daj bre, ko je sto fora? Jel pada kiša? Pametno, pa hoćeš, onda ne. Ja ti ne koristim. Razumeš? Ja se treba da sad ne kažem da ja zavidim kao liku koji je iskompleksiran, koji je na kreatinu i koji mu najbitnije pogleda u zlatan sat i kaže koliko zna sati. Razumeš šta ću ti kažem? A kad su Milica i Bora bili u sukobu s tim, pijani Bora, Mica Trica, sada? Što sad nema Mica Trica, pijani Bora? Sjećam se. A botali me, bre. Ja sad treba da ustanem kao nešto sad tu da se ne... Nego oni ne... Znaš kako? Ja sam skontala. Vidi, Ivan je pravo, ja sam to i davno rekla. Šta su vezali mene duže za njih, duže niđe veze s njima nema. Ako sam ja rekla da je ta veza fake, što se ti... Što si toliko nakačio ako to nije istina? E, a mene nisu tako napade. Ja sam isto to rekla. Nisi imao... Jesu nakačeni su bili... Nešto kratko. Kratko, a si... A nisu me ništa nešto vređali. Jeste, ali si ti onda... Nisu se toliko nakačeni na tebe, koliko nakačeni na mene. Ja sam i na svoje prve podjele početa isto to rekla. Ja sam si... Isto sam rekla. Ali ti nisi toliko interesantna da se zakače na tebe. Zato što ja ne skačem na njih. Samo zato. Ne skače ni ja, dužava, ako mi se neko nakače šta. Ali vi se svađate i imate drugačije reakcije u odnosu na mene, Vojana. Ja im sve to kažem, ali na drugačiji način. To ti pričam. To ti pričam. Jer ja im ne dajem toliku reakciju. Evo ti činjenica. Da li ste vidjeli potrebu da oni, da on, na primjer, na bilo koju drugu, na primjer, temu, bilo kome se radi, ustaje? Ne. Samo kad sam pitala o Anđele i ja, samo kad pitanju matora i odnos taj. Kad su pitali Ivan i Jelena, jer se nakače na njih. Nigde. Nigde. To je činjenica. Dobro, meni je sinec dobacivao opet. Naravno, vidjela sam. Dobacivao je. Dobacivao je i smo vi i Jeleni. A kaže, ja tebe ne čuješ. Pa kako ne čuješ, odgovaraš mi na moj odgovor. Kako ne onda ne čuješ? Kaže, majde onda da pričamo jedan i drugo. E, to ja pričam. I sad, gde je pitanje, zašto se nakače na njih? Ako su komentari sve investigali. E, gdje je to pitanje? Pitanje. Sada guraju tu priču kao ja sam zaljubljena u Anitu. A ne, ali da guraju tu... To je Uroša krenulo. Nije od njih. Šta pričaš, to je od nje krenulo. To je od nje krenulo. To je bilo to ono što je prokomentarisalo. E, sad skoro bilo. Ovaj njegov zaključak
Ja znam samo kad Sledi, je pričao. Ja sam čula, brate, što dobacim, ali ja niti te dobacuju po kući. Gde pitanja što dobacuješ, Boni, šta hoćeš od nje? To je poenta. To je nego što očekuoš, pa nisaš šarke. A onda nije, nema poente, brate. Onda nije ništa realno, brate. Jer ja nju ne dirim, ja dobacujem njoj. Ja nju ne vidim čovječu prostor. Ja prva nikom ne diram. Je li tako? Ali u zadnje vreme... Kad evo, Anđela zna, Anđela sam podio vreme. Ja čovječe, ja njih ni ne vidim. Ali Uroš je sad potekao tu priču. On je s njima isto pričao. Ali to je poteklo od nje. Nije to poteklo od njega. Ovaj zaključak je od njega, Bojana, za Anđela. Da si ti se nakačila na Anđela od kad je on ušao u vezu. Aj, sam se nakačila na njih. To je da ispričao. Kako? Sam se nakačila na njih. Ne, ti si komentarisala njihovu vezu i tako je sve krenulo. I? Sad on ima potrebu da se svađa sa tobom da bi mu bilo ko dao reakciju, verovatno. Izaziva reakciju, jer mu tako odgovara. Ko? Kako? Ko? Pa Anđelo, ko? Ko? Ako ali meni je smešno da ustane sa razpravom. Ja recimo nisam taj tip sada da se sa njima nadmećem, nešto se prepiram da. Kod... Baš kad osetim potrebu, ja odgovorim, brate. Ali ono, 24 sata, ono... Ali, Lady, gledaj. 10 dana, mesec dana. Lady, ako istina ovo što sam ja rekla od početka, a istina je, ja ne lažem, što se tad nije potezala priča za to da je ona flertovala, pokušala flertovati sa mnom, da... Što se to ne poteže? Nego sad, posle 6 mjeseci poteže kako sam ja zajebila na nju. Molim te. Ali zato što je Uroš opet pokrenuo to. Šta? To je moje mišljenje, zato što je Uroš opet to pokrenuo. Znam kako je da, meni pričao kad je sedio sam. Ne, pričam ti to. Sve što... Pa sad ti kažem zašto sad opet. Jer i on svuda išao po kući i svakom isto ispričao. Ne, pričam ti to, pričam ti činjenično stanje što je realno. Pitala ona... si me zašto se sad opet to pokreće. Na to pitanje ti dajem odgovor. Što nije istina zato što to. Zato što je Uroš to ne, opet nego pokrenuo. Odgovara. Jer da se pusti istina, pustio bi se klip što ona mene, što je pokušala flertati, samo da se me kolirala. To bi se pustilo da odgovara, a ne odgovara. Nego odgovara se da se gura ovo. Ja me zebavata, nisam ja debil. Što sam ja glupa? Nisam glupa. Nego odgovara ovo. Ja sam vidio si sama, kada je ona ovo pitanje, ja sam to da spustim oto i odgovorio, gledat ću se na... Šta? Kad je ona ustala i kad je rekla ima 38 godina, nema. Porodi, e onda sam ja ustao i rekao, ja sam na ovo pitanje odgovorio kako sam. A pitanje, kako će ona odgovoriti kad bude u mojim godinama, kad bude imao 30, a kada je neko bude pitao, porastao i pitao, audirajući na... A nisam htio da pomenu. E onda je onda ustao i on te je bilo malo na onaj mali sukupovi kultur. Nismo se nešto vređali. Ali htio sam ironično, pošto se svako da pitanje bilo ironično. Kao šta ćeš ti? Znači ja uđem u isto polnu zakladu, uđem u brak, pa će sledeće godine da se stavim. Eto, to sam trebao da odgovorim. Da se ugledam. Mio, ne možeš tri u jedan možda? Imaš dva u jedan? Imaš ti šećer, Lidi, možda? Znaš šta me ne iznevira? Me ne iznevira, mi čekao sam sve napadao ih. Koji druže dira? Njih niko ne dira. Možda mi daš do jedan, Milana? Ovde, ako neko trpi napade, to su Ivan i Jelena trenutno. Trenutno najveće. Trenutno najveće napade oni imaju. Ne, ali to neće biti, to neće tako se prestati. Kako? Neće tako se prestati, neće biti, oni napadaju njih. Tako ispada. Ono što ja vidim da oni trenutno trpe najveće napade. Ja sad treba da sad tu sedim. I od ukućana, i od pitanja. Ne, jesi treba da sedim i da kažem kao, da, vidim. Kako, brate, kad ja to ne vidim? Ja vidim da oni se kače non stop, da on ima potrebu non stop da ih dobacuje, da ih vređa i sve. To je pojem. A zamisli šta bi bilo da ja prilazim Anđelu i smeškam u se, na primjer. To bi bio haos. To bi bio užas. A ovo što meni ova mala dobacuje, to kao naš, ja se zajebim na nju, ona me i dobacujemo. Daj mani me, bre, batalite mi glupost. A ti bi donesi kasnije da... Meni je to smešno. Činjenice su činjenice. Ne možeš ti meni, brate, kaj će biti, jesam zaljubljena u Pabla jebote. Daj bre, beži. Prvo posto. Ja sam pravo sudovit, pa se skinu u obojima do sale ruke. Mada i ovo se skinu kako je bio. Ali ovo bolje, skoro sve skinu. Ono je ovdoma katastrofa. Još sinoć kao, ne, otišao mi po koš. Što je dnes?
Hoće, daće mi ona. Samo šećera da nađem. Mislim da ima Maja. Ima ledu? Nema, nema. Nekome sam dala i nije mi vratio na crkovitu sa šećerom. Samo da se ne večera posle 12 i možda izvude napred. Jedi opet pre emisije. Da, zadnji put ću da jedem, dva put ću da jedem. Ja Slađu navela na negativnu onu anketu. Šta bi ona... Slađu da te sve stavili da bace papir. Evo, navela na tu anketu. Imala sam sukup sa njom za stolom, ona kad sam bila vođa. A ja vidim zbog čega ona mene non stop kao provocira, dobacuje i to. Slobo. Zato što je smeta očigledno, samo završim gledam. Zato što je smeta očigledno jer sam opet okej sa Lakićem. Noć si bila te... Gde? Posle sastava. Zato što je ona glasno iz kuhinje govorila, mislim ceva kuća je čula, da sam se dovijao pa što... Šta govori? Kaže, Lakić je znaš da tvoja drugarica, Lady D, širi po kući. Kako ja ne volim i da sam zaljubljena u tebe zbog toga da. Ne volim. Ja sam joj rekla da je ljubomorna, ja sam joj u oči rekla da si ljubomorna jer ja opet komuniciram sa Lakićem. Kaže, rekla je Marku Đedović, pa je Đedović prišao da je pitao je li si ona se zaljubljena u Lakića. Ne, nisam. Stajali smo Marko Đedović, ja, Nemanja Gačić i Lakić i onda smo to komentarisali. I Mare je tu došao i pitao kao o kome pričati, ja sam rekla o Slađi i onda sam se na to dovezala da očigledno da je zaljubljena u Lakića, čim tako reaguje na mene. A to je Lakić, misli. A mi je tako odgovorio. Nego? Nego on rekao, pa dobro, ja sam to rekao ja. Kao, šta? Pa, jesam to rekao ja, pa kao nisi, pa kao šta